Pavle, nikada kući nisi. Gde si, sine? Zovem te celo vreme. Vidi, mama, upecao sam ribu. Blago, majci. Pored tebe majka nikad neće ostati gladna. Uzmi papuče, sine. Sine, hoćeš li da pomogneš majci? Hoću, mama. Hoće li tata vaša reći se nam? Ne znam, sine. Opet si pijan. Kad me ti budiš izdržava, onda možeš da mi sudiš. Pa zar nas ti izdržavaš? Da nam sin nije upecao ribu, ne bi imali šta da jedemo. 3 dana jedemo suvi hleba, a ti nam dolaziš sa flašom u ruci. Možda će vam biti bolje bez mene. Thank you.
Viktor, jesi završio razred? Ja sam gazdar. E, sad sve lepo, to da spakuješ sve mesto. Može mi. Viktore! Stani! Gdje si ti za ovaj posao? Nemojte gazda, molim vas. Meni je jako potreban novac. To je tvoja pravna što tebi dolaz treba. Izađi me oblije. Možete jedan da vratite? Nije problem, vratit ću. Stigao sam, mama. Dobro, sine. Kako je bilo na poslu? Dobro, mama. Hajde, deliš. Sine, dodaj mi čašu vode. Izvoli, mama. Hvala se. A tebi, sine? Ja sam svoje već pojao, mama. Gde ćeš, sine? Idemo na noz. Sine, što si tužan? Sve ovo mi je jako teško palo, mama. A i ne mogu više da te gledam samo. Ni meni i tata fale. Znam, sine.
Pokušavala sam da ga pronađem, ali bilo je uzalud. Ali ništa ne brini, pojavit će se on u nekom. Nego, htela sam da ti poklonim nešto za uspomenu. Pošto sam ti malo možda u životu pružila, ali bar mogu ovo. I ne brini više, pojavit će se, vidjet ćeš. Ajmo u kuću. Dobar dan. Ja sam Viktor i tražim posao. Si radio negdje? Da, radio sam meni s drugarima. Ti? Nažalost, dobio sam otkaz. Koliko godina imaš? 18. Ali mali, ovdje se radi. Znam, potrudit ću se da uradim sve što je potrebno. Pružit ću ti šansu. Pođi sam. Mali, ove prave, ko će da budu spakovane ovdje? Slamo na vrhu, jer si me razumeo? Jasno ga. Mali, zar ovo još nije gotovo? Ti rekao da slama bude na vrhu? Pođi sa mnom dok čistiš boksu. Hoće ovaj boksi da se ovdje očisti. Požuri malo, treba životinje da se ne boje. Stavi to, posle ćeš. Pođi sam. Mali, ti došao ovdje da maziš životinju. Ali... Jesam ja tebi rekao na početku, da se ovdje mora radi. Napolje.
Mama, našao sam posao. Mama! Mama, da li si dobro? Dobro sam, sine. Popio. Kakav si posao našao? Mama, ja sam našao posao, ali ti moraš kod lekara. Biće dobro, sine. Mama, hajde da legneš. Gazda, ovaj kasni. Znam. Kasniš dva viske. Kapana grega za treći. Reci. Da, ako izuzmemo njegov bezobrazluk, može se reći da je prošlo sve po planu. Mrtav je. Ubio si ga.
Ali, dođi. Ovo može da bude tvoje. Ako preuzmeš krivicu, od mene si samo pozajmi auto. Šta misliš? U redu. Odnesi to ovo u dečarskoj danas, moja majica. Sve što bude čekao može se koristiti kod tebe, ako nemaš advokata, dodelit će ti ga sud službeno. Viktore, sine, gde si? Dobar dan, advokat Milo Gabrić, Viktor je advokat. Dobar dan. Mogu li par reći sa njim? Naravno. Viktore, znaš o čemu smo pričali? Znaš kako smo se dogovorili? Znam. Na tebi je da budeš iskren prema sudi, a ja ću se potruditi da ti izbavim iz ove situacije, koliko god mogu. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Sudija Zvezda Đurđević. Da li su svi prisutni koleginice? Da, časni su. Sedite. Suđenje može da počne. Sudi se optuženom Viktoru Nedeljkoviću zbog saobraćajne nesreće sa smrtnim ishodom. Da li ste vi svedok Nevena Nikolić? Da, da ste sude. Pa izjasnite, gospođo, šta se tačno dogodilo? Lično smo kolega i ja. Odmah smo tuženog odveli u pritvor i pozvali hitnu. Optuženje neka ustane. Vi ste Viktor Nedeljković. Da, časni sud. Imate li nešto da kažete u svoju odbranu? Molim za reč, časni sud. Izvolite, gospodine. Hvala. Ja sam advokat Milo Gabrić i predstavljam gospodina Nedeljković.
priloženu dokumentaciju Viktoru, to je se jasno vidi da je ovo zapravo jedini krivični zločin koji on počinio. S obzirom na to i s obzirom na to da je pokazao izrazito kajanje, zamolio bih vas da mu date najblažu moguću kaznu koja je propisana zakonom za ovaj zločin. Da li je to sve? Da, časni sud. Imajući u vidu izjave svedoka, izjavu tužioca, izjavu okrivljenog, sud donosi odluku o visini kazne. Koleginice, da li je to slušao zapisnik? Da. U ime zakona, Viši sud, sudija Zvezdan M. Đurđević, u iskazu tužioca Nevene Nikolić, bulevar Mihajla Pupina broj 15, protiv tuženog Viktora Nedeljkovića, Dečanska 11, koga zastupa punomoćnik advokata Bruno Gabrić, zbog ubistva Damira M. Simića u saobraćaju tokom nemarne vožnje u ulici Kralja Petra I, dana 29.9.2015. godine, doneo je presudu. U potpunosti se usvaja tužbeni zahtev tužioca, te se u skladu sa zakonom tuženom Viktoru Nedeljkoviću određuje kazna od 7 godine zatvora od 21.9.2015. do 21.9.2022. godine sa mogućnošću skraćenja kazne uz primjerno ponašanje. Ova odluka je konačna i neosporiva. Kako si, Mare? Vidim da si mi nešto zabrinut. Viktora nema već nekoliko dana kući. Nešto mu se sigurno dogodilo. Sigurno s nekim društvom. Ne brini se. Nikad nije ovako. Dugo bi odstao od kuće. Nešto mu se sigurno dogodilo. Možda se uhvatio s nekim lošim društvom. Nije, ne brini se. On je dobro dete. Moje srce mora će izdržati. Gde je moj sin? Pale nas je napustio. Sad nema ni Viktora. Sigurno je on otišao od kuće. Izvoli, imamo jedan prijem. Viktor Nedeljković. Da. Kad je glasio, bre? Viktor Nedeljković. Izvoli. Potiši ovdje.
Drži. Ne može tu. Taj krevet je zauzet. I taj krevet je zauzet. Šta si ti? Taj krevet je zauzet. Ako još jedno priđeš krevetu, slomit ću te. Spavat ćeš na podu kao kev. Draga moja mama, ovim pismom želim da ti saopštim ovu vest. Već nedelju dana sam u zatvoru. Ne brini se za moje zdravlje, ja sam dobro, ali situacija u kojoj se trenutno nalazim nije tako dobra. Ono što treba da znaš je da nisam ovde svojom krivicom. Okolnosti u kojima se nalazimo su me natrale da budem ovdje, ali za našu bolju budućnost. Nadam se, mama, da si imala posetu nepoznatu gospodina i da ti je donao poklon u dobu. Povedi računa, jer znaš da si dosta lošeg zdravlja. Molim te da piješ lekove, redovno. Ja ću ovdje da provedem malo više vremena. Osuđen sam na 7 godina. Za to vreme vodi računa o sebi. Imaš novac i nemoj da štediš. Ne želim da me dočekaš sa osmehom na traku. Volite, tvoj sin.
Viktor! Pa nemoj to bre, brate, jebote. Šali to bre, brate. Šta je, ne ide? Idemo! Ajde, bori se. Bre, šta, idemo bre. Stoj tu, gde ćeš? Momci, šta misliš, a? Pa je, bre. Yes. Alo bre! Alo bre! Alo bre! Alo bre! Znači bre, njegdo bre! Šta je bilo? Vidjet ćemo se kasnije, mali. Ajmo brže malo, dečaci! Ajmo, pravite, pravite! Brže malo! Svi! Kako? Rato, brate, limo našto? Ema ništa, ću otiš lut. Oni 200. Ma daj bro, nema ništa kakve glasne. Dok ja da te čekam. Čekaj brate, nema ništa. Ja da te... Alo! Alo, razmoz! Alo bre, razmoz bre! Razmoz! Ideš u samnicu, sreći po ljubu. Viktor Nedeljković. Ja sam. Imaš paket? Ajmo. Da si nam to donio, a? Evo, šta imamo ovdje? Drži ovdje. Češ da čitiš, a? Čitaj ga. Pa sve, razli, razli! Ovo je preti problem, jel? Preti, ajde, gubi. Brzi. Jel ima, brate? Ima, brate. Dobro. Pa čisti? Normalno. A za keš? Biće sutra. Sigurno? Pa da. Šalit. Na prošli put ste imali? Ispoštao sam ti prošli put. Čekao sam te. Ali sam ispoštao. Čekao sam. Pusti se. Biće sutra. Znači... Sutra 400 još to, znači 500. Do posto sutra. Ne, nemoj da bude drugačije. Nemoj da bude drugačije. Ajde.
sam i preplašena jer sam čula vest da si u zatvoru. Dobila sam tvoje pismo. Nedelju dana nisam imala sna, brinući gde si i da li si dobro. Ne razumem, sine, o čemu pričaš? Šta si to uradio da te osude toliko dugo? I koje sam to posetu trebala da očekujem? Viktore, sine, dala sam sve od sebe da te odgajam i vaspitavam kako bi postao dobar čovek. Svaki tvoj dolazak sa posla činio me je srećno. Sada mi suze zamenjuju radost jer sam ostala sama. I dalje od tvoga oca nema ni traga, što mi dodatno otežava ovu samoću. Molim te, nađi vremena i piši mi kad ja već ne mogu da te posetim, jer nemam snage i novca. Nadam se da nećeš da mi zameriš, jer i sam znaš u kakvoj situaciji živimo. Volite, tvoja majka. Život je surov. Vreme da naučiš da se braniš. Želim da primim. Šta je to moj sin učinio za vas? Bože, sine, u šta si se ti uvalio? Oh.
Viktore sine, dobivši posetu, shvatila sam zašto si u zatvoru, tek kada sam otvorila poklon o kome si mi pisao. Sada shvatam zbog čega si sve ovo uradio. Sine, nisam ponosna što žrtvuješ svoju slobodu zbog moje dobrobiti. Tužna sam zbog tvoje žrtve, ali i ponosna jer postojiš u mom životu. Molim te, oprosti mi jer ne mogu tek tako da odbacim misao o pronalaženju tvoga oca, jer verujem da i njega grize savest što nije sa nama. Želela bih da naša porodica ponovo bude na okupu. Radujem se tvom dolasku. Tvoja mama. Dobroveče. Dobroveče. Ja sam advokat Bruno Gabrić. Došao sam po vašem pozivu. Moram da vam se izvinim što sam došao ovoliko kasno, imao sam danas zaista dosta posla. Da, zvala sam vas. Znam da ste vi zastupali moga sina. I želim da vi sastavite moj testament. U redu, mogli bismo da počnemo. Da, izvolite, sedite. Hvala. Čime mogu da vas poslužim? Može čašu vode. Nego što počnemo, moram da vas pitam, da li testament izjavljate pri čistoj svesti i zdravoj pameti? Da. U redu, možemo da počnemo. Izvinite, moram da popijem lek. Aj, naravno, izvolite. Želim da mu ostavim imovinu i novac koji je on stekao i da mu kažem moju posljednju želju. Redu. Mogu da više. Da. Ja, Marija Nedeljković. Thank you.
Gospođe Nedeljković, da li je to sve što ste hteli da napišem? Da, to je sve. U redu, možete da proverite da li je sve ispravno. Samo će mi biti potreban vaš potpis. Možete se ovde potpisati. Sve gotovo, možemo da završimo stavljanje pečata. To bi bilo to, gospođo Nedeljković. Hvala vam na pozivu. Ne, hvala vama što ste se vi odazvali mom pozivu. Koliko košta? Ne, gospođo, sve u redu. Ne brinite, gospođo. Vaš sin jeste u zatvoru, ali hvala Bogu, on je živ i zdrav. Ja ću se potruditi da nađem vremena da ga obiđem. Zato vi budite spokojno. Moje. Što opet somica? Samo uzmem ono što je moje. A tako? Ajde. Biće nešto? Naravno. Napravio se čovjek. Zar ste sumnjali? Pozdravite se danas u zadnji dan. Viktore, to piše svojoj Mariji. Da, pišem svojoj majici. Drago mi je, Viktore. Za dva dana izlaziš. Vidjet ćeš. Nego, Kabi, nikad nisam pitao zbog čega si ti ovdje. Znaš, Viktore, pre 17 godina. Došao je trenutak kada su svi očevi dugovi zelenašima bili isplaćeni.
ali ne novce. Ko ste vi što tražite ovdje? Majko! Majko! Pored ubijenih roditelja i korumpiranih visokih zvaničnika u policiji, shvatio sam da prestoji samo jedno. Dug boravak u zatvor. Tako se sve to završilo, Viktore. Ej, brate, ja sam se juče kladio, bio sam moje pare, već sam ih izgubio. Uplatio sam juče bio... Brat, nisi valjda moje pare pojebao? Jesam, brate, ali... Pa, bre, dar si normalan, bre, brate. Pa, to, ja sam još gladan. I ja sam isto. One kiflice što nam teta dala, mi smo to već sve pojeli. Šta ćemo da radimo? Ne znam. Ja bi još ja. I ja isto. Evo ti pare, ajde pare, ajde bati pare, ajde, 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 alo, mobilje, ajde razlaz, ajde razlaz, ajde, ajde. Mali, konačno je došao taj dan. Konačno. Budi dobar, Vanja. Ne pravi više gluposti. Evo ti jedna uspomena od mene. Slobodno. Hvala ti na svemu. Hvala i tebi. Nećete zaboraviti. Viktore, sreće. Slobodan si čovjek. Vidimo se. Nećemo se vidjeti. Mama? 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 Mama?
Dobar dan, Viktore. Dobar dan. Advokat Bruno Gavrić, ne znam da li se sećate, ali zastupao sam vas u sudu. Da, sećam se. Primite moje saučešće. Molim? Vidim da niste obavešteni. Upravo ste u zatvoru, nikom ništa nije javio. Povod mog dolaska ovde je smrt vaše majke. Dužan sam da vam dostavim testament koji je ostavila za vas. Izvolite. Ja, Marija Nedeljković, pri čistoj svesti i zdravoj pameti, ostavljam svu svoju imovinu svom sinu, Viktoru Nedeljkoviću, uključujući i novac u banci na mom računu. Moja poslednja želja upućena Viktoru, mom sinu. Dragi sine, ne možemo da se pohvalimo da smo živeli životom koji se može nazvati dostojnim. Baš naprotiv, živeli smo bedno i mukotrpno. Zato je majka sačuvala sav novac koji si mi poslao i koji ćeš moći uz pomoć advokata da preuzmeš. Viktore, moja želja je da više ne živiš bednim životom. Sada si već odrastao čovek i možeš da učiniš sve da to promeniš. I molila bih te da pronađeš svoga oca, jer je on jedina porodica koja ti je ostala. Sine, iako nas je tvoj otac napustio, sve ove godine sam pokušavala da ga pronađem i da mu kažem da mu je sve oprošteno. Molim te, nađi snage da mu i ti oprostiš i da poslednje dane provede sa tobom, ako već ja nisam sa vama. Oprosti mi što te nisam dočekala na pragu. Voli te tvoja majka. Vratio sam ti se, mama. Ali me ti nisi dočekala na pragu. Pročitao sam tvoj testament. Ali ti obećavam, ispunit ću svaku tvoju želju.
Viktore, žao mi je za sve što ti se dogodilo. I razumem tvoju bol. Možeš da računaš na svu moju pomoć. Učinit ću sve što bude bilo u mojoj moći. Na mene možeš da računaš kao na rođenog brata. Idemo se, braćo! Idemo se, brate! Šalje ptugi! Dogovoreno! Ajde, ajde, žurim se. Polako, polako. Brać, čisti nam. Ajde, ajde, da je baš. Pa ti žuriš kad se vratiš. Pa ubrzo te brinje. Prošlo je odmah, izvini. Tu se sve radi, da pričamo, zavrano, brate, pogledaj.
Molim te, alo, dečko, imaš neki problem? Šta ti radiš? O čemu ti radiš? Ko je tebe šta pitao? Ajde, samo se smiri. Ko ti je šta pitao? Čemu se radi? Ajde. Čemu se radi? Ajde. Kakav problem imaš? Gdje si, Bruno? Važno, evo sam ja u blizini. Ajde, vidimo se. Ovdje odmaram oči, a i mozak. A mnogo je lijepo ovdje. Jeste. Inače, vidiš ovaj oblak tamo? Vidim. Meni liči na zeca. Meni više liči na neku pticu ili neku patku. Na patku? Da. Pa dobro, može biti. Znači, ako često ovdješ ovdje? Pa, da. Tata je volao da dolazi ovdje. Ovo me vraća u djetinjstvo. Ovdje ostaje u kasni sat. Pozvati mi ta ljubav prema deci. Djela je malo iznenađeno, nisi mene očekivala. Da, pa drugarica je pre minut bila tu. Slobodno? Da, izvoli. Aha, pa važi, u ponedeljak, znači, korekcija noktiju. Može u 11. Ja sam kao klinac često dolazio pored reke. To me dosta smiruje. Zaista? Koja slučajnost. Isto kao moj tata. Viktor. Ema. Drago mi. Mislim da sam te vidjela u kafiću. Shvatio sam na kratko, ali bio sam nešto u žurbi. Da, ja sam tada bila u baš čudnom izdanju. Inače, moja drugarica Ivana je bacila oko na tebe. Ona me ne interesuje. Ti si mi se svidjela. Iako sam bila burno reagovala. Vrijeme je to ispraviti. Zaista? A kako to? Možemo negdje napići ako si slobodno. Vidjet ćemo. Ćao. Thank you.
Kasniš. Imao sam važnije posla. Ovo je moja teritorija. I moja pravila. I ne pomišlja na to. Od danas važe moja pravila. Sve što budeš radio, ići će preko mene. Viktore, da da ga pozivim iz zatvora. Simke. U redu, gazda. Pavle, si to ti? Marija više nije među nama. Trebalo je ranije da dođeš. Zvoli, sedi. Zdravo. Brzo si stigao? Bio sam u brzini, imao sam neki sastanak.
Ako sam te zvao, spod jedne kuće koju sam ti našao, znaš, 10 ari, 320 kvadrata, 4 kupatila, neverovatan pogled, mislim da bi ti se svidela. Dobro, u čemu problem? Pa, ako izuzmemo to što su dva vlasnika, mada i njih sam kontaktirao. U principu cene problem, znaš. Teo sam i po tebe da pitam pre nego što sam. Cena nije problem, platit ćemo koliko traži. Ja bih ti ipak preporučio da pokušam da snizim cenu. Mislim da bih mogao za 10% da snizim. Nego... Čuo sam neke stvari o tebi, Viktor. Čuo sam da se pletaš sa Karom. Pa ne od danas moj problem. To sam s njim rešio. Ne bih ti preporučio da imaš posla sa mafijom. Mene brine nešto drugo. Reci, tu sam. Bruno, zakon sam izašao iz zatvora, ja pokušam pronaći svog oca. Tražio sam par gradova. Komšija mi je rekla da je skoro se vraćao kod kuće, ali od njemu ne treba ni glas. Se vraćao kod kuće, kažeš? To je dobar znak. To znači da je u blizini. Kaži mi, Bruno, da li mogu da računam na tvoje obećanje koje si mi obećao? Vidi, Viktore. Znaš da sam ti još na grobu tvoje majke obećao. To što sam ti obećao tada, to važi za danas i za uvijek. Uvijek ću biti tu s tebe. Nego vidi, ti si ipak upetljao ovo posao sa mafijom i sa Karnom. Imam neke prijatelje koji znaju malo više o njemu i ne mogu ti reći nijednu pohvalu za njega. Ne vrni o tome. To je moj problem danas. Hvala ti, Bruno. Tu sam za tebe, ako nešto treba, reci. Računam te. Šta ako su ljudi u pravu? Šta ako se Viktor stvarno bavi tim prljavim poslovima? Bože, kako da mu kažem da sam trudna? Na koji način da mu kažem? Pokušat ću da ga odvučem od toga. Nisam ovako zamišljala našu budućnost. A da li da mu se uopšte i javi? Ema, gde si do sada? Nisi u kafiću, nisi kod kuće. Na telefon mi se ne javljaš. Gde si? Viktor, o nečemu sam razmišljala. Moram nešto bitno ti kažem. Reci. Slušaj, čula sam da si dalje baviš onim poslovima. Ne želim više da pričam o tome. A ja to više ne želim da trpim. Ema, radim ovo zbog nas. Zbog nas? Pa samo nastavljaš opasnost. Ali... Ovako nema budućnosti. Nije kao što izgleda. Vidim da ti ništa ne razumeš. Stani, htjela sam nešto da mi kažeš. Ne želim više da te vidim. Sobu i kupatilo. Evo ovde već ulazimo u jedan prostor i lep dnevni boravak, fino uređen u modernom stilu. Sa leve strane ti se nalazi kuhinja sa raskošnom trpezarijom. Sviđa mi se ovo. U redu, samo mi još ostaje da mi daš potpis. Sva potrebna dokumentacija vezana za kupovinu ove kuće su kod mene, uključujući punomoć. Ostaje mi samo da mi potpišeš ovaj ugovor. U redu. Bruno, ova kuća se ne prodaje dalje. Drago mi je da to čujem. Kada smo već kod kuće, takođe sam spremio i ona dokumenta o onoj drugoj nekretnini o kojoj sam ti pričao. Mislim da nema potrebe, imam poverenje u tebe. Odlično. Hajde da pogledamo sad. Posle tebe.
dalje. Vidimo se, Bruno. Vidimo se. Da? Idemo, Bazenčić, ajde, ajde. Kako je paklen, da, majko moja? Katastrofa. Bato! Bato, pa ja sam gladan. Znam, Bato, ali nas je mama učila da ne krademo. Znam, Bato, ali mi moramo nešto da jedemo. Sačekaj me tu. Pobogu, deca, šta radite vi to? Vi kradete, šta ti je to u rukama? Jabuke, ali mi smo gladni. U čemu je problem? Oni kradu. Gde smo gledali? Mi nemamo roditelje. U jednoj staroj napuštenoj kući. Ema! Viktore! Mnogo ti nedostajalo. I ti meni. Znači, nema više onih poslova? Ne, to je sada prošlost. Bavim se samo nekretninama. Izdvojio sam jednu kuću za nas, za našu porodicu. Htjela da pođeš sa mnom. Naravno. Imaš nešto da mi kažeš? Ostavi ću to za kasnije. Hajde. Nina, hoćeš s nama? Ne, s mojim komentom. Odim se, vidimo. Hvala. Sam u hodniku da je neki problem. O čemu se radi? Ma ništa, ljudi. Ništa, neki sitnice. Rešit ćemo to. Ne, znam da je nešto, reci mi. Kasno sad. Prištim sutra o tome. Dobro, ali sutra mi nećeš. Hajdemo spavati. Ah.
Pusti me! Pusti me! Viktore, pusti ga, pusti ga, pusti ga. Ti rekao da ne ideš sama u parkovima? Samo sam htjela da nađem Pavla. Dovodiš sebe u opasnost ovako. Hajdem u kuću. Trebio. Svako mu žive. Žive. Čiko. Čiko. Donijeli smo ti da jedi. Neću. Neću. Sve ti to zoveš, možete se to biti. Za nas ima ko da brine. Naši smo jednog dobrog druga. Može i tebi isto da pomogu. Neka, hvala. Ja sam moju sreću kupio. Idem tebi kući. Viktore, spremam ti omiljeno jelo. Viktore? Ljubaviša, nije u redu. Ja ćeš uvijek nisu stigla. Ma sigurno si igraju. Kasno je, dugo ih njemu. Mogu, pusti se, sigurno su se zagrali, ne. Zdaj ti nisam rekao. Gdje ste da sada? Pa, bili smo kod jednog čeki u parku da mu nosimo hranu. A kako izgleda taj čip? Pa! Kao Viktor. Pokaži gdje ste ga našli. U parku, Gizo, držao je flašu. U ovom parku ovdje, u blizini? Da, sada je na klupi. Videla bi mnogo lepu haljinu. Videla sam tu negde u butiku iza ugla. Pa, stvarno? Da. Može. Thank you.
Alo. Važno, evo, tu se ne dvođe za njih. Važno, važno. Zdravo, Bruno. Zdravo, Viktore. Slušaj, pozvao sam te u vezi one kuće o kojoj sam ti pričao. Kontaktirao sam vlasnika i mogu da ti kažem da je sve sređeno. Čak sam uspio i za 10% da ti snizim cijenu. Hvala ti, druže, mnogo se opterećuješ ti mi. Platit ćemo koliko traži, nema potrebe. Ne, ja insistiram. Zašto da se trošiš? Alo, Pavle. Kad će da vratiš dug? Jedeš i piješ kod mene, na Recku. Kad misliš da vratiš pare? Ti misliš da sam ja budala? Nema. Kako nemaš? Kako nemaš? Da ti ovo dovoljno. Dovoljno. Šta se desilo, Viktor? Jasno ti. Zašto ovo radiš? Zato što sam obećao jednoj ženi. Kojoj ženi? Našoj Mariji. Ko si ti? A Pavle. Zar ne poznaješ? Ja sam Viktor. Moj sin. Ne. Nisam bio otac kad sam te ostavio. To što misliš da će sad biti bolje. Ono što si uradio meni i mojoj majici ne može da se izbriše. Ali je bilo pa prošlo. Sve do prošlosti. Ja vas nisam zaslužio. Sve sam vas udeverio. Uradi to zbog nje, Pavle. Zbog svoje žene. I moje majice. Ona ti dalje voli. Čak i sad. Hajdemo kući. Kakav čovek, a kakvog sina ima.
naravno. Bruno, izvoli. Čiko! Vidite, šta je Čika kako bi spominao se rekrani? Znam. To je Pavle, Viktorov tata. Može li on da ostane sa nama? Naravno, danas ti on živeti s nama. Jupi! Molim! Ne diši, tičica!